Danas Aurora priprema nešto brzo i jednostavno što obično pravimo kad smo svi kod kuće, bar ja tako pravim, zato što je veoma jednostavno, brzo se priprema, a verujte mi, tako se brzo i pojede. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Danas imam jako malo namirnica, kao što možete da vidite, baš one osnovne. Ovdje ima 200 ml mlake vode i 100 ml mlijeka. To sve zajedno stavimo i dodamo kvasac 8 grama ili 15-20 svežeg. Dodat ću vrlo malo brašna i čekamo kvasac 2-3 minuta da nadođe. Pokriću krpom i čekam 5 minuta da nadođe. Jedan idealan recept za svoju porodicu, obično preko vikenda kad smo svi kod kuće, baš onako jednostavno. Evo, kvasac je nadošao, dodat ću još malo brašna, jednu kašičicu šećera i jednu soli. Sad samo postepeno dodajem pomalo brašna i miješam tako varječom da dobijem jedno fino meko testo. Sad kad je testo ovako mekano zamešeno, potrebno je da stavimo kašiku 2 ulja, pa da to lepo premažemo i čekamo 20 minuta da testo naraste. Sad je potrebno da na sto sipamo malo ulja, pa ćemo lepo da podelimo testo na nekoliko loptica. Sečemo male loptice, ovako male komadiće testa, oblikujemo i ostavimo 20 minuta da narastu. Mogu ovako i malo veće i malo sitnije, nebitno je to. I sad kad oblikujemo, potrebno je da ostavimo samo 5 minuta da malo samo ove kuglice odmore. Sad jednostavno samo razvučemo testo što tanje, ovako rukama, vučemo ka spolja. I što tanje jer će to svakako da naraste. I samo jednostavno zavrtimo. Ali je bitno da ova sredina bude što tanja. I dobit ćemo jednu ovako pletenicu, samo je zavrtimo fino. I stavljamo na jednu tacnu i čekamo da narastu 20 minuta. Ovako, pravimo malo razmak između i čekamo da narastu. Pokrila sam folijom i evo sad kako su fino narasle, sad je vreme da ih pržimo. Stavit ću ulje u tiganj, kao i svaki put kad pržimo uštipke, bar 1 cm da ima ulja. Zagrejemo i pržimo minut 2 sa jedne strane i sa druge. Evo sad možete da vidite i kako ove piroške izgledaju. Predivno izgledaju, a i ukus. Predivno testo, ukus stvarno predivan. Ja verujem da ste ljubitelji ovakvih uštipaka, piroški, to je nešto super za decu, za doručak, a ovako kad napravite budu ovako lepe, hrskave i jako zanimljivog izgleda. Pogledajte samo kako one lepo izgledaju. Stvarno su zanimljivog izgleda, predivnog ukusa. Ja verujem da će ovo da oduševi svakog koji ih bude probao. Sigurno sam da ćete da probate po Aurorinom receptu. Mekane kao duša, s polja hrskave. Evo, napolje nam pada kiša, tako da nam je ovo idealno uz sir i ajvar. Ja najviše volim, a i moja porodica. Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.